danas je veliki dan, naravno, za tvog stilistu, možemo tako da kažemo, da, lansira svoj brend. Kaži mi, kako si ti videla uopšte i da li si videla te komade, šta ti se najviše sviđa i da li si učestvovala u stvaranju? Da, sa nekim svojim sugestijama. Prvo želim da mu čestitam i želim mu svu sreću ovog sveta jer je on stvarno to zaslužio i ja sam bila sa njim bukvalno od samog njegovog početka i kada je bukvalno počeo da se bavi sa svim ovim što se i bavi i puno mi je srce kada me je zvao i rekao šta se planira i imali smo još neku dodatnu komunikaciju vezano za dolazak, gde je on rekao, Nadi, ali ja želim da ti budeš tu. I ja sam rekla, vidi, dolazim, pa makar se sve srušio, ja moram da budem uz tebe. Tako da što se njega tiče, stvarno, nisam videla komade, nisam videla šta je sve pripremio, ali bez obzira, ja ne moram da vidim, ja znam da je to savršeno. Da je to savršeno. To znam. Sad, ne znam da li si ispratila, ali na TikToku je trend da influenceri sreću što javne ličnosti na ulici, što anonimne i pitaju ih na ulici da kažu koji komad nose i koliko taj košta. Evo recimo da sam ja taj influencer danas i da sam te srela na događaju, pitala bi te sada ponaosob šta nosiš na sebi i koliko košta. Ja to ne volim stvarno da pričam, ali ja sam stvarno, ovo što se kaže, operisana toga. Ja volim, ako se meni nešto svidi, stvarno nije važno koja je to cifra. Mislim, naravno, neću sada da dam neke paprene sume i da papreno nešto košta, ali volim, na primjer, da dam za cipele i za tašne. To stvarno ne gledam koliko košta. Evo jedna tašna. Na primjer. I cipele, dobro. Garderoba kao garderoba, odeća kao odeća, važna jeste, ali ne toliko kao obuća i tašna. Ajde da čujemo koliko košta tašna i te cipele. Jel moram? Pa moraš. A što? Hajde. Odrobijat će me narod. Neće, znaš, jesi ti to zaradila ili si ukrala? Zaradila, naravno, može me proći da... Pa, vidi, svi znate koliko košta šanel tašna. Sramota nije zaraditi i priuštiti sebi, zaista. Svi znate koliko košta šanel tašna. Ne znamo. Ne znam. Pa od 8 pa do 10.000. Dobro, a čizme? Čizme su bile oko 700. A koja je najskuplji komad u tvom garderobe? Bravo, da. Cipele, tašne ili garderoba, šta? Pa ajde, najskuplji u tvom. Sve nas zanima. Jaj, kakva pitanja, ubiću vas. Pa ne mogu sada nešto da se uhvatim, otkud znam, ajde, kažem vam, garderoba kao garderoba nisam nešto ljubitelj da dajem sada nešto. Tašna je najskuplja bila ova i ima još jedna od 11.000. Ajde ovako sad, na primjer, imaš dosta prijatelja na estradi, generalno zovete se i privatno na događaje. Da li pamtiš i koji je možda najskuplji bio poklon koji si dobila sad, da li sad, da li tašna, neka vrsta, prosto neki matikirani garderoba? Ima nešto što pamtiš i nekako pojem da je bilo baš skupo? Od kolega, jel? Da. Ne mogu sada nekoga da izdvojim, ali mogu da izdvojim partnera, supruga svog. On mi je najskuplji poklon dao, a to su moje deca. Ovo je najskuplji odgovor. Ja ću ti reći da je ovo najskuplji odgovor. Ovo je najskuplji odgovor. A kako on reaguje kada se, što se tiče tvojeg stylinga? Da li ti nekad sugeriše nešto? Joj, ne da mi sugeriše, nego me teroriše, ajde da kažem tako, moderno. Mi kada smo se upoznali, ja sam imala neki totalno drugi vibe prema oblačenju i tako dalje. To je bilo kratko, usko? Pa ne brani on što se toga tiče. Naprotiv, on voli kada sam ja polugola. Šalim se naravno. Da je to decentno, da je to lepo, ali da ima neku granicu. Ja sam uvijek voljela da sam u trenerkama, da sam ja patike trenerke i da mi je super udobno. Međutim, kada je došao moj život i mi je rekao, izvini, gde si pošla tako? Ti izlaziš iz kuće u trenerkama, jel da? Ženo, ti si javna ličnost. Ja kažem, ali u tome mi je najlepše, u tome mi je najudobnije. Onda se tu od glave do pete promenio izgled, totalno, naravno, to je on insistirao i ja sam morala da to ispratim. Ja moram da te pitam, koja je najskuplja pesma koju si platila?
Pa mislim da znaš i ti. Mislim da znaš i ti. Ja znam, ali ne znam gledati. Da, mislim da znaš, to je sada od skoro nešto. Tek će biti najskuplja, tako? Da, tek će biti najskuplja. Vidi, nema veze koliko je ona finansijski koštala kod toga autora. Pa ima veze, zato što ljudi uglavnom, ne zanima samo nas, zanima naše gledalce, odnosno čitaoce zbog kojih mi radimo ove intervjue. Oni uglavnom ne znaju koliko jedan izvođač da bi izbacio jednu pesmu mora da uloži. Dakle, nije zgora uopšte da pokrenemo tu temu i da o iste pričamo. Znaš kako, ja nikada nisam žalila što se tiče pesama i ulaganja u karijeru, nikada. Zašto? Zato što sam znala da to što uložim da će da mi se vrati onoliko koliko sam dala, možda čak i duplo, možda čak i troduplo. Ja sam znala da ću dobiti, nikad nisam verovala u to da ću izgubiti nešto. Znači, ja kad sam radila prvi album, stvarno se tu mnogo uložilo, mislim, i vrapci na grani znaju što se kaže, i meni se to veoma brzo vratilo. Jer sam ja već unapred imala dogovorenih nastupa i ja sam bila sigurna u to da i ako prođe, ako ne prođe, opet ima. Znači tu je, stoji. Što se tiče pesama, zaista ima neko stvarno, neki koji su se juče pojavili, ajde da kažem, traže neke paprene cene za pesme. Koje su to cene? O kojim ciframa govorimo? Zato što... Pa na primjer od 10 do 15.000. Evo, ajde tako da kažem, od 10 do 15.000, stvarno to, opet ti kažem, nije mi žao, ako znam kome dajem taj novac. I idem uvek tako, znači ako ti dam, verujem da će to da bude ispravno. Sad, dešavalo se da su bili kiksovi u životu, ali Bože moj, možeš da ideš napred, ti ne možeš da kažeš, vidi, nije mi prošla pesma, vrati mi para, mislim, to je stvarno sumno. Tebi niko ne garantuje da će ta pesma biti hit, ako kupuješ pesmu, 10 pesama za jedan album, to je 150.000 eura, ukoliko se ne varam, bez spotova, dakle, dolazimo i do cifre od $500.000, ali tako da samo pesme, a gde su spotovi? Gde su frizeri, gde su šminke? A koliko koštaju ti spotovi? Ajde da možemo nešto da izračunamo. Imam osjećaj kao da sam novčanica, da pričam da sam novčanicom. Pa vidi, sve zavisi šta tražiš. Ako ti tražiš idealan spot, koštaće. Ako tražiš jednostavni, koštaće manje. Kako god okreneš, koštaće. Šta te sad košta da do leta izbaciš jednu, dve, tri pesme, album, šta planiraš da je? Pa iskreno plan je da se u aprilu izbace 2 pesme, a u maju da izbacimo album od 8 ili 10 pesama. Još uvek dogovaramo, pa ćemo to. Pa vi sad računate. Vi računate. Da li si ti javnosti poslala poznata po svojim pesmama i muzici ili po tome što si sudala za milionera? Stvarno je to, ne znam. Ne bih voljela da sam postala poznata zbog milionera. Mislim, ja sam tog milionera upoznala kada sam već bila neko i nešto. Znači, nije došao milioner u moj život da me napravi sada ovo što sam danas. A što ljudi generalno se vezuju, ajde da kažem, za takve te stvari? Ali čitaš te komentare vezano za tvoj odnos? Pa ne čitam, iskreno ne čitam. On je taj koji uvek čita nešto i kaže mi, vidi, za uspeh je uvek potrebno dvoje. Pogotovo ako imaš partnera koji te podržava u ovome i koji je uvek uz tebe i kaže, vidi, ljubav je ovako, vidi, nemoj ovako. Tako da ja, što se njega tiče, stvarno imam maksimalnu podršku i verujem mi da sam sa njim, što se kaže, i u glavi mnogo napredovala vezano za ovaj posao i generalno u životu. A koliko on učestvuje u odabiru pesama, u tvojoj karijeri, koliko se sa njim konsultuješ uopšte? Pa on uglavnom ide sa mnom kada biramo pesme, kaže on svoje mišljenja, naravno iznese, ali uvek sam ja ta koja na kraju i odlučim, mislim. On uvek kaže, vidi, ti si adekvatna za to, to je tvoj posao, ti znaš kako to funkcioniše. Sada, sutra te očekuje jedan koncert koji će delom biti posvećen i Saši Popoviću, u kom ćeš ti učestvovati, to su u pitanju Zvezde Granda. Zanima me da, ako možeš da se setiš prvog razgovora ozbiljnijeg sa Sašom Popovićem, koji savet ti je dao, šta je ono što si zauvek zapamtila i što primenjuješ i generalno kako ćeš ga pamtiti? Znaš kako, moje prvo poznavanje sa njim je bilo na audiciji u Subotici, ja sam imala 14 godina
Da. 14 godina, da je on bio u šoku sav kad je video koliko godina imam i da sam ja 8. razred, da je on rekao, Demova, ti si 8. razred, šta tražiš ovdje? Pa rekao direktor, rekao, eto ja bih voljela da pevam, pevaj. Da, to je bila audicija, prvi put u Subotici, nakon toga bila završna audicija i prvi susret, da kažem, taj gde smo iole nešto komunicirali. On je bio jako brz čovek. Kod njega nisi mogao nešto da kažeš usporeno ili da odugovlačiš. On je bio, aha da, to je to, gotovo, ajmo Nado, idemo, Nale, doduše, Nale me zvao. Sa njim nisi mogla nešto da ti sada dugoročno pričaš o svom mišljenju, on je samo u fazonu bio, vidi mala, ja smatram da ti možeš mnogo. Samo ću ti jedno reći, u životu, u ovom poslu, samo budi ono što jesi. Budeš li bila ono što nisi? Ništa, kaže, nećeš uspjeti. I stvarno je bio pravo. On je nas generalno, Zvezde Granda, generalno gledao kao svoju decu. Bukvalno. Znači, što se kaže, videla sam da je Rada negde komentarisala, moj otac pa on, bukvalno jeste tako bilo u našim životima. Možda neko svakog, ali evo, na primjer, ja pričam u svoje ime. I zaista je bilo tako. Bilo koji savjet vezano, ne samo za pesme i za karijeru, za život. Kada njega pozoveš i pitaš, vidi Nale, možda to nije ispravno, vidi Nale, možda je ovako bolje. Uvek je imao vremena da kaže i da da iskren savjet. Bez glume, on čovjek nije znao da glumi stvarno, on je bio zaista ono što jeste i to je i dokazano, mislim, to se videlo i na sahrani, i koliko je ljudi bilo i ne znam, sve u svemu, ta tema na njega stvarno mi je pretužna, jer ja sam čvrsto verovala da će čovek da izgura to muški, kao što je sve u životu izgurao i da ništa u životu nije bilo teško. Ali eto, možda ga je Bog voleo više od nas, što se kaže, da. Znate se onda te pitam, kad si kod njega, tvoja pesma, kada je bila na Grand festivalu Zabranjena, je posvećena i zapravo tvoja autobiografska pesma. Pa, bila je Zabranjena ljubav, pisalo se dosta o tome. Tvoja Zabranjena ljubav, tvoji su se protivili, naravno, to je sad već bivša ljubav, ali da li sad možeš da pričaš o tome, sa ove distance? Znaš kako, meni su večito moji nešto branili, što se tiče mog odabira. Ali ja sam uvijek išla na sve ili ništa, znaš. Koštalo je to mene u životu, Škorpija. Koštalo me to u životu, glavom kroz zid sam uvek išla, ali što se tiče te pesme, tu pesmu je moj brat tražio da se tako pesma zove, vjerovatno radi neke njegove ljubavi. Ja stvarno nisam, zaista nisam. Koje odnose sa tvojim roditeljima su sada dobre? Pisalo se i pričalo se da zbog te zabranjene ljubavi da su bili poljuljani odnosi, da si morala da biraš. To je bilo kratko, mi samo 3 meseca nismo imali nikakav kontakt, mislim, pričala sam to već jednom. To je kratko trajalo i nema šta. Znači sadašnji kada su prihvatili maksimalno? Kako ne?